Danas se održava školsko takmičenje iz matematike osnovna škola Olga Milošević. Kako sve teče kod vas? Organizacija je bila uspešna. Deca su došla na vreme, takmičenje počelo u 10 časova. Na takmičenju učestvuje nešto više od 40 učenika, tačnije 43 učenika od 3. do 8. razreda. Ove godine je to nešto ranije zbog promenjenog redosleda naših radnih dana i raspusta, tako da smo se pripremali, naravno, ali očekujemo da se deca još više pripreme za naredni stepen takmičenja, koje je opštinsko takmičenje koje će se održati 27. februara. Posle raspusta, malo nam to ne ide na ruku, ali deca su naša vredna, vole matematiku, tako da to neće biti problem. Kakvi su zadaci za ovo takmičenje? Znači, deca su dobila zadatke, mi ćemo pogledati kasnije, ali zadaci su tako u skladu sa njihovim mogućnostima. Obično sad na ovim školskim takmičenjima bude nešto iz prethodne godine i gradivo koje se radilo od početka školske godine. Zadaci iz matematike generalno, evo ja kao nastavnik matematike mogu da kažem, su teški. Deca moraju mnogo da vežbaju više nego što se to radi na redovnom nastavi, ali učenici koji žele da se takmiče, oni vole matematiku i njima to nije teško, ali stvarno mora mnogo više da se radi nego onako neko klasičan rad neki.